Čujte, pa nemojte se dole zlagati. Ajde, ovu daš, ti ću ono. Učite ovu da, iz auta. Treba auta, onda uđe vam. Ne treba, samo ću. Ali vrata tu. Nećemo se sad najbolje, ja nemoj. Sad dalje, brate. A peti su. Gdje je Mutić? Ne znam, još je bio iznenada, ti pukli. Uđi u rovu, brate. Krambunija mi je lopatom lakše. Čučni, evo tako. Čučni, dobro tako. Šta je?
Ispalo. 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 Thank you.